Da. Ali koliko ste zadovoljni kako je to U funkcionalno? suštini, ja sam član projektnog tima, moj zadatak je baš bio da tehnički realizujemo ono što su oni meni stavili kao zahteve. Čuli ste iz prethodne priče, to je bilo na osnovu zahteva, na osnovu upita koju nastavnici iz ekonomske grupe predmeta daju. Ja kao programer pravim i dokumenta i ne znam, izgled aplikacije i sve ostalo. Znači, mi smo se unapred dogovorili kakav bi to izgled trebao da bude. Videli ste onaj plavu boju, da to sve liči, pomalo čak i podsjeća na elektronski dnevnik, da bude prisutno, da đacima to nekako bude simpatično da radi i tako dalje. Zadatak je bio, čuli ste, da to može da bude platforma, ona se izrađivala 2 godine, ali ona mora da može da radi 10 godina, jer smo zakupili, odnosno zakupit ćemo hosting i domen na 10 godina. I onda, znači, škole nakon završetka projekta mogu da nastave dalje, da prave virtualne preduzeća, da rade međusobno i tako dalje. Tu mora, znači, trebalo je da se ostvari cilj da neograničen broj nastavnika, učenika, kompanija radi i tako dalje. I ono što je, taj deo nismo videli sad, ali smo pomenuli, tu postoji domaće poslovanje, gde svako posluje na svom jeziku sa virtualnim kompanijama iz svoje škole, sa školama iz svoje države, ali postoji inostrano poslovanje koje bi se radilo na engleskom, to platforma sama prebaci na engleski jezik kad prepozna da je iz druge zemlje, tako da i tu se ostvaruje ta neka lepa saradnja između škola, iz drugih zemalja, sad u ovom slučaju konkretno Srbije i Makedonije. Kako je platforma, kako se nađe? Virtuelco.com. Kako? Virtuelco.com.